Gospodin Ćeliću, imao sam tu sreću da sam malo čas prisustvovao, odnosno prisluškivao vaš razgovor sa saradnicima. U toku su, u punom su jeku, da tako kažem, pripreme za folklorni festival i boga mi kada sam slušao ko sve dolazi, onako baš mi je bilo drago. Pa, naravno, za folklorni festival zaista moramo dugo da se pripremamo, pogotovo zbog tih nekih uslova oko smeštaja koji su pogotovo bili prethodnih godina. Pokušat ćemo ove godine, raspisujemo tender za spavanje i za ishranu za folklorni festival. Planiramo da i ove godine bude nekih 160-ak gostiju iz inostranstva. Već smo dogovorili u principu ansamble koji će gostovati na našem festivalu. Nažalost, otkazali su nam Meksikanci koji su do jedno pre mesec dana figurirali kao možda najinteresantniji, pošto su bili pre neku godinu i zaista su oduševili sve Piroćance. Tako da ćemo ove godine imati, danas kako stoje stvari, gosti iz Slovačke, iz Litvanije, Šrilanke, Argentine i Izraela. Biće tu i naš ansambal iz Banja Luke i takođe naš ansambal iz Toronta koji će doći na jedno veče, prvo veče će biti tu i znate da su pre neku godinu smo imali i ljudi iz Australije koji su došli, tako da je to ovako zaista i interesantno i simpatično i svaka čast ljudima koji se tako daleko ipak ne odriču svojih korena, svoje muzike, kulture i lepo je da ih vidimo. Ove godine, kažem, znači nekih šest ansambala plus taj iz Toronta. Verujem da će folklorni festival ispuniti očekivanja svih naših sugrađana. Vraćamo se na omladinski stadion i trebalo bi da bude sve kako treba. Vi ste već, da tako kažem, se izveštili kada je u pitanju organizacije takvog festivala. Koliko ukupno ljudi uđe tu u organizaciju? Ima tu dosta posla i pre samih programa, pripremiti sve to, evo, malo pre sam slušao, biti domaćin tokom dana, organizovati i hranu i smeštaj i tako dalje, a plus organizovati te velike programe na stadionu Omladine. Pa znate kako, lakše nam je da organizujemo to na samom stadionu znači treba u principu i ovi ansambli koji dolazi, ne znaju da će da budu 25 ili 27, 30, sve dok se ne pođe u principu, pogotovo iz Argentine koji dolaze, znači zaista je, ili Šrilanke, u zavisnosti od sredstava koliko imaju i kako to da organizuju, a mi za sve to treba da organizujemo i ishranu i spavanje, onda je nezgodno, ne znam, ako mi tražimo 160 obroka, a dođu 120, ko plaća razliku i tako dalje, tako da zaista imamo tih nekih tehničkih problema. Naravno, sredstva koje imamo za folklorni festival ne prate, da kažem, ni inflaciju, ni sve ovo što je bilo. Ja čini mi se da nam je otprilike na istom nivou kao i pre 8 godina nam je taj neki budžet, mi pokušavamo... Otprilike koliki je budžet? Oko 2,5 miliona, mislim da je... Da li imate još neke sponzore, neko ko tu pomogle, ili to ide teško? Pa vi ste u Pirotu, to ide teško. U Pirotu zaista je problem, Dunav je pre svega nam pomaže, ali to su sve neka sitna sredstva. Ja sam razgovarao još sa prethodnim direktorom Tiger Tiresa, nažalost njih kultura ne interesuje, interesuje ih škole i ne znam, još nešto mi reče čovjek da ih interesuje, a kultura kao kultura ne interesuje ih, ne žele to da sponzorišu. Kultura i sport slaba. Dobro, to je njihova politika. Recite mi termin festivala. Od 7. do 11. avgusta, teo sam da kažem februara, od 7. do 11. avgusta, 6. znate da je dan žalosti, kako veše prošle godine, znači nismo mogli da ga organizujemo, zbog toga smo ga pomerili na 7. do 11. omladinski stadion. Ono što je ranije bio problem, kad razgovaramo o velikim programima, obično nam je bio problem smeštaj, gde ćemo ljude smestiti. Sada imamo modern hotel i malo pre sam čuo da ćete goste smestiti i da je vlasnik... To što ste čuli, to je da se čekamo, raspisujemo javnu nabavku u svakom slučaju, znači moramo da raspišemo javnu nabavku i za spavanje i za smeštaj. Dobro, ali ulazi u konkurenciju sada, hoću da kažem da imamo i hotel. U svakom slučaju, znači 120 ljudi ne možemo na drugo mesto da smestimo u Pirotu, da se nalažemo, znači ili 160 koliko će da budu.
hotel je najzgodniji, najpristupačniji ovdje u centru, znači svi oni koji dođu znali, ne znali jezik, opet su tu u centru grada, tako da će sve to moći da, da funkcioniše. Ja se zaista nadam da će ljudi iz hotela da se jave na, na ovom tenderu i da ćemo, da će svakako biti najpovoljniji, vjerojatno i jedini, pošto niko drugi u Pirotu nema kapacite da to uradi, a nama je ipak to neophodno. Mi smo prethodnih godina, znači na, na sva mjesta u Pirotu gdje smo mogli da nađemo smještene kapacitete, se javljali, dogovarali se s njima. Znate da su bili ljudi u Mlekarskoj školi, Dijani i šetali ste ih svuda. Pa naravno, a to povećava i troškove i sve ostalo. Ovako su svi, svi da kažem, na jednom mjestu i onda je zgodnije za organizaciju. Imate kompletan uvid. Za organizaciju svega, ali između ostalog i preko dana, znači nije, folklorni festival kao folklorni festival nije samo uveče program, nego preko dana se oni izraze želju da ih na kraju krajeva mi volimo da se pohvalimo našim gradom, da ih provedemo, ne znam, od muzeja do Stare planine, bazena i sve to. Tako imamo gde. Tako da nam je zgodnije kad su na jednom mjestu da ih izorganizujemo, nego da ih skupljamo sa 5-6 mjesta.